Kupatila nemamo, nemamo ni struju, ni vodu. Kuća u kojoj žive je prepravljeni ambar za kukuruz, pored kojeg su sagradili još dve sobe od blata. Pa volela bi da imam kuću u kojoj mogu da dođu više njih, da se družimo, pravimo rođendane i tako. Nalazimo se u selu Porodin, pored Žabara, kod porodice Jovičić-Novaković. Za njih smo pokrenuli kampanju oktobra-novembra 2021. godine. To u pitanju je jedna od naših najuspešnijih akcija. Porodicu smo pomogli tako što smo im kupili kuću sa imanjem u vrednosti 40.000 evra. Porodica ranije je živjela u neoslovno jednoj stare kući, preuređenom ambaru, bez struje u jednom momentu, bez vode. Sada imaju 4 sobe, dnevnu sobu sa trpezarijom, 2 kupatila, vodu, struju, preko 35 ari placa. Znači imaju mogućnost da se bave i poljoprivredom, da čuvaju životinje, da se sami izdržavaju. Nismo imali ni zemljište koje se vodi na roditelje, ni na nikog, znači vrlo malo jedan ar nešto. Ni električnu energiju, ni vodu. Da se zahvalimo organizaciji Srbi za Srbe i dobrim ljudima što su pomogli. I ne znam više šta da kažem, previše smo zahvalni. Žao mi je što mi se utopio telefon u vodi, izgubila sam i kontakt mnogim ljudima što ne mogu ni hvala da kažem, a zasluže dosta. Potraga za kućom koju ćemo kupiti je trajala zbog želje da nađemo odgovarajuću kuću i slobodno možemo da kažemo da ovo je jedna od najlepših kuća koju smo kupili nekoj porodici. Tako da sada Marta će moći da normalno da uči, da pohađa nastavu, da prati, ima struju, ima vodu, kao i njene braće i sestre kad porastu. Mnogo je bolje nego što je bilo, mnogo više soba, uslova za život. Imamo kupatilo, kuhinju, sve sređeno. Put do škole je mnogo bolji, nije blatnjav. Ne moram više da se preobuvam, da nosim čizme. Mnogo je bliže škola nego što je bila prije. Hvala svim dobrim ljudima i organizaciji Srbi za Srbe što su nam pomogli da dobijemo kuću. Akciju prikupljanja pomoći za porodicu Jovičić-Novaković započeli smo pred Božić 2021. godine. Uključio se veoma veliki broj kako pojedinaca, tako i firmi, kao i Mitropolija Crnogorsko-Primorska. Ovim putem se svima zahvaljujemo što su učestvovali u akciji i pozivamo ih da i dalje prate naš rad i pomažu i u budućem.